Sa velikim odobravanjem, sa veseljem, sa strašću bez želja, čekam taj mir, tu nepomičnost i nedodirljivost, tu opomenu drugima, tu slast meni. U tom nežnom dodiru neće biti nežnosti. Nijedno nadanje neće biti ispunjeno i nikakav strah neće taći moje srce. I ono će se odmarati i skupljati snagu, ne za pokret i ne za mirovanje. I moji udovi će biti u položaju u kome su se zatekli. U najboljem položaju, dakle. I one dve, tri suze neće me skvasiti i ja neću biti ja. I ti nećeš biti ti, ali ja ću to znati. I ti ćeš uživati u zalasku sunca i u kiši, u mraku i u svetlosti. Ali sve će se odvijati jedno za drugim i ti ćeš praviti razlike kojih nema. I dotaći ćeš me i mislit ćeš da smo se oprostili, a nećeš dotaći ništa. Jer na ovome mestu ne možemo se rastati. Nismo se na njemu sastali, ni na nekom drugom, jer bi to samo ovo mesto bilo. I neće mi ova postelja biti grob, kako ćeš ti pomisliti. Samo ćemo ležati na velikoj vodi oboje i udaljavati se i sastajati se i samo mali osjećaj krivice će nas spajati. U budućnosti, kako ćeš ti nazivati ono što preostaje, ono što nas deli.